Posle dva vrela talasa stiže nam zahlađenje. Prvi period sa veoma visokim temperaturama je bio krajem juna u trajanju od 8 dana, a drugi se završava sada u četvrtak. Prošle noći je osveženje sa kišom stiglo u Vojvodinu. Tek prava svežina, to jest osveženje ili možda čak i zahlađenje sa nešto većom verovatnoćom za pljusko grnje sledi naredne noći, između znači srede i četvrtka, i u četvrtak kad će osveženje da se oseti na krajnjem jugu Srbije. Zatim u petak, subota, nedelja pa i ponedeljak temperatura bi bila u principu ispod 30 stepeni, znači ne znam, možda bolje rečeno oko prosečnih vrednosti. Ponegde bi bilo kratkotrajnih pljuskova i grmljavina. Najsvežiji dan najverovatnije bi bila ili subota ili nedelja sa maksimalnom temperaturom u proseku negdje oko 25 ili 26 stepeni, uz nešto veće izglede za kišu, pljuskovu i grmljavinu. Sledeće sedmice će temperature biti više od 30 stepeni. Već sredinom naredne sedmice opet suvo, to jest naredne sedmice opet suvo, od sredine sedmice porast temperature, tako da bi u drugoj polovini naredne sedmice maksimalne dnevne vrednosti bila negdje između 30 i 35 stepeni, što ukazuje da ne bi se ponovilo ovako tako visoke temperature kao ova dva prethodna perioda. Ima još dosta do kraja leta. Meteorolozi predviđaju da će se kao i ove sedmice smanjivati periodi sa visokim temperaturama i zahlađenja.